Ako ja kažem podatak, a ja uvek, nikada ne govorim bez podatka, ako ja kažem podatak, da ni jedna porodica nije napustila Kosovo, ove četiri opštine, posle novembra meseca, tačno sam precizno rekao, vremenski okvir, koliko, sve. I onda dobijem odgovor da to nije tačno da jesu. Ko? Koliko? Onda dobro, morate da me demantujete sa brojem koliko, kad odakle. Možemo da idemo i analizu tog podatka. Odakle je podatak da nijedna porodica nije? Pa zato što nije nijedna napustila, dnevno... zato što svi žive na svojim adresama i dan danas pa rade sve poslove. Znači, pa to je formalno. Pa da, to je formalno. Ali vi onda, dobro, vi kažete formalno, a vi mi onda meni recite neformalno koliko je. Ponudite bilo kakav dokaz za svoju tvrdnju. Znači, ja sam rekao da nije ni jedna. Vi ponudite da ja ne dok, da to nije tako. Baratamo ekstremnim podacima. Nijedan i egzodus, verovatno istina negde između. Nije nigdje, nego nije nijedna. Nema egzodusa i nema iseljavanja. Ali sigurno smo dovoljno pametni da kažemo nestabilnost znači, na Kosovu... Znači sad i vi ne date da govorim. Što sam ja pozvan uopšte? Polako. Pa što sam pozvan? Sad jako Vučićevi ovi... Pa ne date da mi da što govorim. Što ste nervozni, gospodine Šormaz? Ja uopšte Šormaz. Nisam nervozni. Polako, samo da baš kažem da... Baš sam raspoložen jer imam mnogo toga da kažem... Da objasnim ovaj podatak pa da krenemo posle toga. Kako da objasnim to što sam rekao da je nula? Nula je nula. Niko nije otišao. Šta imam da objašnjavam? Formalno je nula. Ajmo, možemo i se složimo da je formalno nula. Znači, ja se slažem sa jednom drugom stvari koju je rekao Nemanja. Sad je problem. Sad Srbi u te četiri opštine vide da ih država Srbija ne može zaštititi, čak i da želi. A možda imaju i sumnje da su namešteni. A možda imaju i sumnje da je ovako kako kaže Nemanja da hoće da ih izda neko i sve. Šta sad oni da rade? Šta da rade kad gledaju ovu našu emisiju oni u te četiri opštine? A ne pričamo, ponovit ću ništa o Štrpcu, Goraždevcu i ostalim sredinama, Ranilu i svim ostalim sredinama na Kosovu. Šta ti Srbi? Kako to da su oni dalje i sudije i policajci i tužioci i sve ostalo u okviru sistema koji je napravljen posle potpisivanja Briselskog sporazuma? Znači, zašto se ovde to nije poštovalo? Šta je bio cilj toga da se ovde ne poštuje? I zato se slažem, samo mislim da je iz potpuno drugačijih razloga da je sve uradio Aleksandar Vučić. Da li je žalosno što ljudi u Srbiji slušaju jednog čoveka? Naravno da je žalosno. Da bi vi slušali? Ja ga nisam slušao pet poslednjih godina u parlamentu, je sa mnom imao problem, ja više nisam poslanik. I svi to znaju. Znaju da sam sve suprotno i drugačije od njega govorio da treba da se uradi. I to se zna. Ja sam mu se suprotstavio. Ali, nažalost, kolega je u pravu, malo je takvih koji mu se suprotstavljaju sa svojim viđenjem, kao što mu se suprotstavlja Nemanja, kao što mu se suprotstavljam ja, vrlo je malo ljudi koji se usuđuju da mu se suprotstavljaju. Mi nemamo institucije, mi pričamo nemamo institucije srpske na Kosovu. Mi nemamo srpske institucije u Srbiji. Jedan čovjek sve odlučuje. Kakav Vučević, kakav Vulin, kakvi bakar... Mi nemamo vladu Republike Srbije. Mi imamo prošireni kabinet predsednika Republike. Sve on odlučuje, hoće li parizer da jede ili da ne jede, da prodaje za ovu cenu ili za onu cenu, hoće li škola da se završi 6. juna, da bi zatrpao ribnikar, da bi sakrio da je odgovorna država i da je odgovorna policija za ono što se desilo u Malom Orašju i u Duboni. Direktno odgovorna, pa čak i vojska zbog toga što je dozvolila ocu tog monstruma da radi šta je radio u životu i da ima u kući sve što je imao u kući i da štiti sina na način na koji ga štitio, takva smo mi država i zato nam se sve ovo dešava. I zato nam se desilo i ovo. I reći ću sad sledeću stvar. Odgovorno tvrdim da je ova grupa ljudi bila u Raškoj, u kasarni na obuci, da su trčali po Kopaoniku, po Debljima i glumili, učili neku obuku imali. Ljudi, kosovske specijalne snage su završile policijsko vojnu obuku po NATO standardima, kao i naša žandarmerija. Naša žandarmerija bi bila na isti način efikasna protiv takvih pokušaja nasilnih, terorističkih, kako god da ih ne zovete, kad bi neko radio na našoj teritoriji. Isto kao što su oni bili efikasni, bila bi efikasna i naša žandarmerija. I zbog toga možemo da budemo mirni i bezbedni. Ali su obučeni po NATO standardima. Tačka. Ovi su bre došli kao obučeni. Kakvi lovci? Lovci su obučeni od njih. Poslao je jadnu decu na klanje profesionalcima. Jednu stvar hoću da kažem samo dodatno. Za dronove, snimak koji smo čuli. Dronovi su... Turski, barjaktar. Da, ali su dronovi snimali njih u povlačenju.
a ne u dolasku. Znači, oni kad su došli, dovezli su sve ove tone naoružanja i džipove. Gospodine. A kada su se... A kada je KFOR došao do manastira... Dozvolite, ja vas nisam prekinuo. Izvinite. Kada je KFOR došao do manastira, posle celodnevne kuknjave Aleksandra Vučića po zapadu, pa kada je Edi Rama pozvao Kurtija i rekao, zamolio ga da zaustavi policiju, a da KFOR dođe do manastira, kada je KFOR došao do manastira, KFOR je rekao, ne znam kome, možda i Radojičiću, ovo vam je put, ima dva puta, jedan ide tamo na Ribariće, jedan ide direktno na, prema Pazaru. I kada je KFOR rekao, gospodo, ostavljate lično naoružanje, ostavljate sve to teško ovde, i ovim brdom, tim brdom gde su snimljeni, idete na put i u Novi Pazar. I više vam, što kaže Nemanja, povratka na Kosovo, nema. Svi su ubeleženi, sve se zna ko su. Uostalom i ovu istrazi su sve rekli, zato se i vrše pretraživanja kuća. I oni su, zato je zaplenjeno toliko, jer su oni pušteni da odu, zahvaljujući intervenciji KFOR-a i zahvaljujući tome da im se spaso život, da su poslati u Srbiju.